빈잔 나빠 못하게 너 사회 속으로 놓자 스테바 omiljena šolja! Imam dve leve papuče! Neko mi je skinuo broj kuće sa zida. Kako sada da znam gde stanujem? Koli je to tako zao? Ja sam volkan! Baš me briga! Stevo! Upravo je! I mene baš briga! Prokleti bio moj bezbrižni neprijatelj! Opet mi upropaštavam moje snove! Danas veliki Voltar se zaklinje! Biće te briga! I tri, dva, jedan... Ja moram u WC! Piški mi se, sklanja mi se smuta. Drago mi je da ste budni, saveznici. Voltare, o čemu se radi? Ne o čemu, žabac, o kome se radi? Dobro, o kome se radi? O jednom neprijatelju, toliko podmuklom i toliko opakom, da ćemo morati svi zajedno da se pozabavimo njim. Nije valjda opet o Stevi? Jeste! Baš me briga! Mogu li ja sad u WC? Ne može! Od sada nema odmora, spavanja, ni piškenja! Sve dok Stevu ne bude bilo briga! Vidjet ćemo da li će Stevu biti briga kad mu asteroid od 300 tona padne na ono što najviše voli. Na naš lepi grad i njegovu okolinu? Ne. Na njegovu verandu, dvorišto. Previše mali. Previše bananast. Previše zlobanjast. Ha, eto ga! Savršeni meteor. Taj mi je trebao. Uspelo je! Čekaj! Uspelo je! Voltare? Baš me briga! Veličina predmeta posmatranja nije u skladu sa stvarnom... O, Voltare, baš mi je žao zbog tvog teškog poražavajućeg poraza. Baš me briga! Kažem, baš me briga! Kakav to slikovac ne može da natjera neprijatelja ni da obrati pažnju? Ako Stevu nije briga, onda nije ni mene! A? Baš čudno. Hej, drugari! Hej, jeste li primetili da se nešto čudno dešava sa komšijom Stevom? Odavno nije pokosio travu. Da, stvarno. A čuju se i neki neobični zvuci iz pravca Stevine verande. I to neprijatno neobični. Šta ti misliš, Voltare? Baš me briga! Zar nisi bar malčice radoznao da saznaš šta se tamo dešava? Kad ti kažem, baš me briga! E pa ja idem tamo da ispitam stvari.
čudno. Ha! O, spolje ne izgleda ovako prostrano. Pa dobro. Bože. Zdravo, komšija. Samo sam... Stevo, šta ti je to na licu? Baš me briga, Riđi. To nije zvučalo kao njegov uobičajeni jaovidi pauk vrisak. Pa, možda je stvarno u nevolji. Počinje na B, a završava se na Aš me briga. Idem ja da vidim šta se dešava. Au! Spolja ne izgleda ovako prostrano. I? Ama koliko puta da vam kažem? Baš me briga! Šta to radiš, Stevo? Ma šta je s njim? Kakav Stevo? Nisam ja Stevo. Samo koristim njegovo telo. Ja sam glagularni proždirač. Već vekovima ja besino lutam kroz svemir. Skačem sa planete na planetu i tražim odgovarajuće telo. Sad, kada sam našao ovog vašeg Stevu, najzad mogu da uništim celu galaksiju. Prva faza aktivirana! Baš me briga! Možda Stevu nije briga, ali mene mora da bude! Čika, glagularni, a šta nameravate da uradite sa nama? Ne, neću da slušam, ništa ne čujem! Prvo, povešću sa sobom sa planete. La, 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 la. Da vidite kako ja uništavam. Ne čujem! A onda da vas ispalim u hladnu prazninu svemira. Jo, baš si morao da ga pitaš! Neće moći, Stevo! Au, spolja ne izgleda ovako prostrano! Voltar! Voltar se vratio! Jesi čuo, Stevo? Vratio sam se! Mislio si da ćeš me demoralisati tim tvojim, baš me briga, ali svi znamo da je to nemoguće. Ja sam noć tvoga dana, kečap tvoga senfa, tvoj zakletni neprijatelj! Stevo, imaš tu nešto malo gnjecalo, baš tu jeste. Begni, zemljanine, ja sam globularni proždirač. Došao sam da uništim vaš svet i vodim vašeg Stevu sa mnom. Vodi? Stevu? Ne dam ja svog jedinog neprijatelja nekom gnjecavom vanzemaljcu, jasno? Mađe, a šta tu može jadni mali, negnjecavi zemljanin kao što si ti? A sad ćeš da vidiš. Vrati mi moge neprijatelja! Upozorenje, lansiranje otkazano. Hvala zlobu! Samo uništenje započeto. Šta? Motore, 9, oslobodi nas! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2... Uspio si! Voltare, spasao si nas! Nego šta? A uništio sam i Stevi verandu! Evo ti sad, Stevo! Baš me briga! Znam, Stevo, znam! Ali mene jeste briga!
Pobeda! Riđi! Šta je bilo, Volter? Imam čudovište pod krevetom! Pa tražio si od žabca da ti ga napravi da bi te čuvalo od dobre vile. Jao, jeste. Laku noć, Riđi. Laku noć, čudovište. Laku noć, dobra vilo. Riđi! Riđi! Zali super zloća, Voltar, doktor Žabac, Riđa napad, puca jedo. Zali super zloća, zlobne vesti. Voltare, imamo signal! Ovu noć će Metrograd večno pamtiti! Dobro večer svima! Gledate drugi dnevnik! Sa vama su večeras istraživač novinar Reginald Napasnik. Zdravo, mama! Slavni kolumnista Dimitrije Žapčanin. Sportski novinar Don Kucage. I vaš voljeni veliki voditelj Walter Veličković. Dobro večer! Gledate dnevnik, ja sam Walter Veličković. Vest dana, hodanje na rukama. Juhu! Je bolje od hodanja na nogama. Jao! Pa dobro. Dragi gledaoci, a u nastavku vesti gledat ćete. Dimitrije Žapčanin predstavlja najnoviji modni trend. Gornji veš. Tako je, Valtere, u trendu je nositi donji veš preko ostale odeće. Stvarno? Pa ako kažu na dnevniku. Gledali ste dnevnik, hvala na pažnji, doviđenja i neprijatno. Hoću reći, prijatno, laku noć. Gotovo. Ja što volim da izmišljam lažne zlobne vesti. Gledaj, opet su se primili. Najzdravija kafa se pravi od blata, rekli su u vestima. A moj merač gledanosti kaže da nas je ceo grad gledao. Ali Voltere, zar ne ugrožavamo naš profesionalni integritet laganjem? Ne lupetaj, Riđi! Ja sam dnevnik džija! Oni moraju da poveruju sve moje gluposti! Sve do jedne! Počinje dnevnik! Počinje dnevnik! Vest koja je obeležila današnji dan. Otkrili smo da je Kelraba, to omraženo povrće, u stvari rasa vanzemaljskih mutanata koja planira da zavlada umovima građana. Ovo otkriće potvrdio je da naš naučnik. Potvrđujem. Čuvajte se, dragi gledaoci. Svaka Kelraba koju vidite možda pokuša da vam zavlada umom. Ho, slavu mu njegovu! E tako, spasli smo grad. Hvala vestima. Sve bolje od boljeg. Dobro, ko je sljedeći? Delfini. Odbijaš da sarađuješ, a Kelerabo? Gospodine, utvrdili smo da Kelleraba ne potiče iz svemira. Kažu da je obično povrće. A počinjem da sumljam da je kafa od blata stvarno zdrava. Znači te veme je slagao. Dobrodošli, dragi gledaoci. Naša tema dana, delfini. Da li su oni obične vesele ribice? Ili su možda opaki zlikovci koji nameravaju da pokore ljude i strpaju ih u kopnene parkove za zabavu? Šta kaže nauka? Da,
Opak i zlikovci. Eto vam narode. No, što to je nemoguće. Walter Veličković laže. O ne, Valtare, gledanost nam opada. Gubimo publiku. Šta? Možda nam više niko ne veruje. Kako se usuđuju? Pa ja sam dnevnik džija. Vidiš, izgleda da nas mali procenat i dalje gleda. Stvarno? Ko su oni? Delfini! Spasi me, Riđi! Tišina! Umete da pričate? Ha, umemo mi i više od toga. A vi ste nekako uspeli da otkrijete naš super tajni plan. Šta? Čekaj! O ne, misliš na onu izmišljotinu o zaveri? Izmišljotina, a ne! Uskoro će ceo svet drhtati pred delfinom! Ali, znači izmislili smo pravu zaveru? Evo, uverite se sami! A sada da vas zauvek učutkamo! Babice! Pali! Izvini, Stevo! Baš me briga! Ama ne tamo, ovde su! Paljba, beži, trči! Brzo, za njima! O ne, moramo da ih pobegnemo! Misli nešto, Žavac! Možda ovo! Ne! Ovo! Hej, a možda ovo? Ne mogu da verujem da si izmislio istinu, Voltare. Shvatate li vi šta ovo znači? Da će celim svetom da zavladaju delfini! Ma pusti sad to! Znači, da ako ovo otkrijemo, ljudi će opet da nam veruju! A onda ćemo moći opet da ih lažemo. Ali zašto? Pa zato što smo zloće. Imam plan. Jel spremno? Aha. Walter Veličković, vam se javlja ispred stare ribarnice. Gledate nemontiran materijal, tajnu reportažu koju će vam otkriti šta delfini zaverenici u stvari spremaju. A? Mislim da ti traži lozinku. Ali ja ne znam delfinski. A smejali ste mi se kad sam upisao taj kurs u večernjoj školi, a? Dragi moji delfini, uspeli smo da se otarasimo onih novinara. A sada možemo da se posvetimo prvoj fazi našeg opakog plana. Jel možeš da nas podsjetiš šta je tačno plan? Propustili smo prošli delfinski sastanak. Čekaj, jel to skrivena kamera? Pa vi mora da ste... iz delfinskih medija. Pa da, tako je. Ako možete da nam detaljno opišete svoj plan za naše delfinske gledoce širom sveta. Zar ne? E pa ovako, već dugo vremena ljudi nas teraju da izvodimo trikove za njih u vodenim parkovima. Zato ćemo sada mi njih da zarobimo, pa će oni nama da izvode trikove. Znači TV me ipak nije lagao. Vojsko, vreme je za intervenciju. Dakle, to je plan. Hvala za intervju, mislim da je baš dobro prošlo. Jeste, ribice, jeste. Ni ne shvataš da ste prevareni. Otkrili ste svoj plan za osvajanje sveta velikom Voltaru. Kome? Mislim, Walteru Veličkoviću.
To je onaj novinar! Uhvatite ga! Stvarno, baš sad si našao da likuješ pred njim! Vas trojica ćete nas prvi zabavljati trikovima! Ne! Pohapsite sve delfine! Ne! Zašto, Bučko? Zašto? Ah, pa kad me stalno plaćate haringama! Mrzim haringe! Zadužio si ceo grad, Valtere Veličkoviću. Izvini ako smo sumnjali u tebe. Ozbiljno? Dakle, to su bile najnovije vesti. Grad je ponovo bezbedan. I ne zaboravite, jedenje ušima je najbrži put do vitke linije. Stvarno? pobeda!